Okuj me care, znaj da je volim, za nju bi dao sve. I on je zamrio jutro slati, rekao, ti si ološ, ti si podržala nju u fazonu sa carem onom, što je trebao da me veže za krevet? Odvezala bi se ti. Jede. Prijetno. Hvala. Ovo je jedini lijek. Ja da sam s tobom ostavio za jutro na zetvanu, samo te vezao za krevet. Čašpa, usta, idem. I molim ti, išla sam tamo gdje mi je srce htjela. Jer Filip je stao iza Aleksandre kao što nikad nije stao iza Maje i tako dalje. To je on rekao u intervju da ga boli. Evo ja ću da odrukam malo. Šta da ga boli? Da druknem. Da tebe boli i čekako što vidiš njihovu ljubav. Koju ljubav? Oni se svađaju svaki drugi dan zbog mene. Ona meni prekoče rekla da on boli nju. Ona ne veruju tu zajedno da se kaže mi si ti normalno da vidiš. Znaš koliko je meni žao. Što sam ja ikada bio s Majom, da ja ne mogu komentirati ove njezine budalaštine. Ona bi meni bila zanimljiva, onako slično kao bebica. Brate, ona, alo, ona, rođendan joj, pjeva, brate, meni pjesme. Aleks, Boga mi, brate. On se ostrvio na Aleksandrinu od prvog dana ulaska u zadrugu. Tako, meni, brate, najviše ljudi pisao, zvani put s njom. Brate, ne mogu. Brato, ona je meni kurva, ona je meni futa najveća. Nima s kim nije bila. Znači, ja sam adresa koju se treba obratiti, s kojom treba riješiti bilo šta. A ne da idemo kroz Aleksandru i da se vrijeđa neko ko... Razumiješ s kim sam ja. Znaš kakvi su im odnosi, kakve emocije, ništa buraz. Ono ti tamo u WC-u serije izlazi iz WC-a, ulazi u krevet, skida se, ona mu, brate, dolazi i liže mu šupak. Mi možemo, ja i ti, lijepo i ružno, a moja sramota je da se ja s tobom raspravim. A druže, ti si jedna mala slinica smiješna. Druže, ti si žanturača, jedna glupava, neću da se raspravljam s tobom. Nemoj da me uzimaš usta, nemoj da mi vrijeđaš djevojku, bit će sve okej, ovo ti je zadnja rasprava, dao sam ti zadnji, sad ja. Drugo si radi sam i gradi sebe kroz reality. Ovo sam ti ja dao zadnji put, povoljko ti od mene. Evo ja ti alalim i to je to. Nemoj me dirat, mene i moju djevojku. I sve ono što ti ja želim, nek se meni vrati. Ma di, druže, ne zanima me, vjeruj. Pa ja da me ti i ona niste provocirali, ja ju ne bi ni ove godine. Stvarno misli, ja nešto hoću, išta sam. Mora nešto shvatiti, stvarno na ovoj adresi više nema povratka. Ma ne možeš i ti! Kad ona bude 120% sigurna da se ja nikad neću vratiti s njom, ona će... A što si ti toliko ubeđen da bi se ja pomirila sa tobom? Dobre, legendo, to njima. Majo, to se po tebi vidi. Okej, ljudi imaju pravo. Pa misliš da Bilal kopira Filipa što se sa fanovima svađa? Sad ću da kažem to, da? Kad je bio gospodin kod mene u stanu 3 dana, jer si se svađao sa fanovima preko telefona? Nisam se ja svađao sa svojim adminom, zato što je vrijeđao Anđelu. Nije, svađao si se sa fanovima preko telefona. Nisam fanovi, to je admin moje stranice, ko što je tebi Maja i švedske prijateljica. Pozdrav za moju Maju. Šta da ja kajem, svađaš se s fanovima? Pozdrav za moju Maju. A viš, pozdrav za Maju, ja ne mogu čovjeku iz moje podrške reći nemoj vrijeđati. Filipe, ureduje ti sa tvojim podrškom, ona sa njenom. Ali bilo li sa tuđim podrškom? Viki, raširija se svima. Razumijem. Šta će, što me voli je sve podrške. A daj! Kako te misliš vole? Pa voli me. Janjuš je rekao da je ta tvoja Maja najveća kurvetina. Kako si rekao? Mamu u Švedsku joj. Što tako? Pa zato što je to drolja jedna smrđiva. Nije, nemoj da lažiš, stran. Prio je mamu pola Malmea i usta. A što je Janjuš bilo? Prio je mamu joj smrdljivo bodno. Zadnji sad je to bolestnika i Maja pat. Zove sa skrivenih brojeva ljude. Maja je švedske. S**em ti sve što imaš i što te grije. Ja tvoje kraljice. E, popušiš kraljice sama. Da. Maja, ustavi. Ajde, ustavi. Ajde, ustavi. Hvala prečeraš. Zajeb. Ovo se može. Znamo li prečeraš? Što, ti si moj drug? Pa ne mogu ti biti drug. Što? Još me voliš? Pa ne volim te još, ali ne mogu ti biti drug. Izvini, Janjuše, koji ti je problem još sa mnom? Ja s tobom nemam, ja sam bila, vam uvodim u radu. Pošto ti komentariš sad odjednom kao seksualni odnosi, tvoje fanove... Seksualni odnosi? Ne, sad namerno ti potenciraš seksualni odnos u radu, a ja tebe pitam... Kako se tvoja žena osjećala dok je gledala tvoj seksualni odnos? Nije gledala, ispod rad, ispod kreveta je bilo. Kako se ona osjećala dok je gledala tvoj moj seksualni odnos dok si ti bio ovdje gledala? Nije gledala, ne, nije gledala. A reci, izvini da te pitam, zaboravit ću da te, pošto Maja kaže sad ovo, izvini. Na roku
može se kvara. Šta misliš ti kako se tvoj tata osjećao kad je bio u emisiji, a ti se k***am video bimu tamo? Najnormalnije to je bilo. Da je završio tu noć. Martina, to odmah nastavlja ovu emisiju. Gdje je završio tu noć? Ne bi da pričam. Naravno, isto kao što će se tvoje djeto osjećati. Druže, evo to, ne možeš me isprovocirati, to smo već dokazali da ste tako... Nećemo djecu, Majo, Majo. U pravu si. A vidi kakvi su, kao pčelica Maja i Pavel. Vidi ih, majke ti. Tom i Jerry. Znaš da je Maja imala trojku, to se zaboravio s njenom najboljom drugaricom i njenim mužem. Janjuša, šta si ti to... Pa i to što kaže, nije laž, to je istina. Ti devojka nije imala trojku, onda je... To sam zaboravio da kažem, ali eto. Kako mi kažete da sahranu? Beše neke... Kad bi ona napolju bila? Pa da. Dženaza? Pa na dženaze bi ti bilo 100% prije dva mjeseca. Moguće. Pa nije moguće, osmio ti kažem. Čuti, ovo ti je spas. Kako nije? Kad ti kažem ja. Da vidimo sljedeće pitanje za Maju. Još gore. Još gore, bret. Da li si nekada imala trojku? Zakuni se da dobiješ. Dobiješ. Pa sve. Evo ti, evo brate, evo vidiš. Pa znao sam, majke mi. To je laž. Ovo je sada nemoć čista. Nije nemoć, majke mi, ja sam ti to rekao od prije neki dan. O koji pre neki dan ti izvičeš? Pa što ti rekao na foto... Pa ja sam ti rekao, evo imenuj ljude. Pa što ti rekao tamo to? A imenuj, ajde imenuj. A jesam li ti rekao? Ti si pomenuo neke budalaštine. Ma nisu budalaštine, ko sam snak. Evo ja ti kažem imenuj. Nisam stvarno, ne. Nije. Nije, nikdo. Ili ako će ti dađem ja pa da... Pa ja ne. Ti da zgovorim. Otko znam? Ne znam da ti. Zašto je Maja najzahtevnija osoba? Sad pričaj, pokaži da si objektivan malo. Kao, eto, imao sam vezu s njom, zbog toga je bila zahtevna. Došao ovde jedino vratili čoveka zbog veze sa mnom. Ajde, pričaj tu šta imaš i ne davi mnogo, ajde. Da, upravo je. Ne mogu biti više ni objektivan što se tiče nje, nikako. Jel možeš sad da zaplačeš kao onda kad je bila otišla? Ne mogu. Pa šta tu govori? Zahtjevna je prema svojim drugaricama, traži uvijek da pričaju nekakve gluposti. Zahtjevna je prema muškarcima, traži previše... Šta traži, previše? Traži previše k***. Problem je u tome što on toga nema da mi da koliko mi je potrebno. Sada ti kažem. E, ako ćemo tako. Sačekajte da čujemo Janjuša, ljudi, stanite. Zašto je Maja izglasana za najzahtevniju osobu? Evo ti ideala prilika da ju vratiš. Pa dobro, složit ću se sa Bilalom u nekim situacijama, iskreno. Samo neka oni ponižavaju. Ovo se razvila zbog mene, ovo jedno preživa. Pa ja te ne ponižavam, legendo. Ja ti samo kažem kako mi svidi ga Bila što se ube. Brate, opusti se, brate. Ona je još jedna u moru djevojaka u realitiju koja je ispala samo kontroverzna, nemoralna, nakaradna, agresivna, laka. Ti kao da pored sebe šetaš, ne znam koga da uzem ovde. Ja sam rekao za mnoge djevojke. Pa ne, ne znam koga da nađem toliko moralnu. Je li ima neka, samo da vidim? Anđela. Pa ne. Divna DNK. Ne mogu da nađem, ti kao da pored sebe šetaš neku damu sa fakulteta, a ne... Znaš da nikad nijedno izlaganje ne dozvoliš da kažem i nađeš u tome nešto dobro. Darko, mene je sramota, posle mene, što ovo dete radi? Pa mene je još više sramota. Veruj mi, ja da mogu da vratim vreme. Da te je Cveta porazila kada si gledala. Pa daj, Darko. To sam ja rekao. Da joj je Cveta, da je sa Cvetom udar... Poledinu, kad joj je Cveta skinula frajera, to je kraj njenog karijera. Ja mislim da je taki neko nešto u hudicu kupio je Vučijaka i 30 ovaca i možda je Romaniju da čuva ovce. Nema ostarlete ništa, sad je čobanica. Ovo mi je stvarno ispod, mislim, razumeš? Čekaj, Darko, ja znam o čemu je sad riječ. Riječ je o tom, evo, Peca je danas bio tu, kad sam ja njoj rekao direktno, neću ni da mi ništa više s tobom. Sad ona ima pravo oketat priču. A ko se ovdje pita? Da li se pitate oboje, da li se samo ti pitaš ili ona? Ova ona se ne pita ništa kad je u pitanju ta stvar. Tati je mali, me voli i dalje, ne možemo preboli, pa mi tjera ovdje i nate. Ali sad ne znam, ali... A šta kažeš na to što kaže da tebi isključivo bitan seksualni odnos, pa bilo s kim ne bitan? Ne, bitan mi je seksualni odnos. On je neko ko nije mogo da me zadovolju u tom smislu. Nije dovoljno jak muškarac za moje potrebe i to je to.